krenuli smo akcijom čišćenja. Krenuli smo iz Peroja i krećemo se trenutno prema Fažani. Došlo nam je i pojačanje, sad nas trenutno ima 5. Lagana kišica, ali idemo dalje. Kupili 10 velikih crnih vreća i nastavljamo dalje. Kupili smo 11 velikih crnih vreća. U ovoj akciji od Peroja do Fažane napravili smo odličan posao. Ubrzo se vidimo u sličnim akcijama.